Ivane, jel si ti ispratio odnos Mensura i Milice Veselinović? Nisi pratio. Dobro, onda idemo odmah na idući naslov, da ne bismo gubili vreme, da vidimo da li nam je ostao još jedan. A šta Milica radi? Milica Veselinović je poznati reality igrač i ona je jako mlada devojka. Znači ona je... Dobila je ozbiljnu platformu, poznatije nego mnoge javne ličnosti. Sad, da li će to da iskoristi ili neće? Ne znam, pa zato te pitam. To ćemo videti. Imaš tiktokerke, ono, mislim, svaka čast, nego šta radi, ne znam, što ja ne znam. Što si ti ljut, Ivane, na reality igrač? Nisam ja ljut. Ne, nisam ljut, nego kažem, samo pitam šta radi, s čime se bavi. A ti ne vidiš kao reality igrača kao zanimanje, s obzirom koliko traje program kao program i koliko su plaćeni. I koliko taj prostor mogu da iskoriste i koliko je reality iznedrio uspešnih ljudi koji su posle izgradili još uspešnije karijere. Pa dobro, to je meni malo sad diskutivno samo, ali nemam ništa, mislim... Nemoš ništa protiv. Idemo mi odmah na idući naslov. To nije moj ono, znaš, ono, fuck, kapiraš. Čini mi se poslednji za večeras. Ponovo zaratila sa Miljanom zbog bebice. Teodora priznala da joj neverovatno prija Nenad, pa Kulićevu postavila na mesto. Majka ti ima starateljstvo nad detetom. Opšti haos između Miljane i bebice. Standardno. Od omiljenog zeta do omraženog zeta, od najdivnijeg dečka do najgoreg dečka. Prvi put ih vidim u eliti kao par koji... Da, Miljana, prošla te prekijem, pa ona napravila ozbiljnu karijeru, ono, pevala u Zagrebu i to imala koncert svoj. Pa dobro, smešno, ali ove ljude zabavlja. Pa ne, tebe, ono, znaš, znači, ozbiljne budale se tu urađaju, kapiraš, ono, to moram realno da kažem. Pa dobro, ali znaš kako... To je jedna divna karijera, znaš. Ali ljudi je vole. Pa jesu, pa to ti kažem, baš onako ima karizmu i to, baš... Ona napuni klub više nego pevače, ili žele da je vide, jer je duhovita, simpatična. Super, baš onako i to, kad sam vidio to u Zagrebu, brate, kako vape imaš, i to, ono, baš, ono, top. Izradi reality vrhunsku zvezdu. To si dobro rekao. Ima ih dosta, ne bih sad da napravim sve, ali ih previš. Pa ima ih ko koće, nažal se. Ali kažem ti ovo sam... A dobro, a šta ćemo sa Slobom Radanovićem? E, on je par excellence. A dobro, ali sad već pričamo o sukobu ukusa i mišljenja. Ne, pričam ja o svom ukusu. Pa ja kažem subjektivno pričam, pa ne možu da sad... Dobro, naravno. Znači, ja da se slažem sa tobom ili sa njom. Pa naravno, ali... Mi treba da uđemo u neku... u razmišljenje, svako ima sve mišljenje. Ivane, da te navodim na odgovore. Kad je smešno, brate, ono kad se pojavio Ana, brate, to je, znači, to, naš, Šifrijana neka ozbiljna i ono kao ide u Zagreb, imaš koncert, znači, to, znači, ono, retar par excellence. A znaš kako kažu, ponuda i potražnja. Pa ne, kažem, pa dobro. Ljudi žele to da vide, ona ima nastup i to je to. A ponuda i potražnja, imaš i na ulicu, brate, ajde sad, ponuda i potražnja, ješ kod Plavog mosta, imaš ponudu isto. Joj, Ivane, šta ti je večeras? Pa dobro, ima i mnogo boljih ponuda u životu. Ali ja hoću ga, Slobara Danović je super pevač. Zamolit ćete samo Olga da završi svoje mišljenje.